I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Minecraft UVC Meetupa. I da, evo nalazimo se na PvP templu i... Inače, ovo neće biti epizoda kao što je to znalo biti do sad, znači gdje bi igrao sa vašim tekstorama. Znači, ovo će biti neka, recimo, regularna epizoda. Ok, ja lagujem. Da, druže, ja lagujem. Okej, izgleda je presto lag, tako da odlično. Znači, jednostavno ne mogu da radim taj serijal, igram s vašim teksturama, ne mogu bar trenutno, dok server ne bude imao onako malo više igrača, pošto trenutno, znači, nema šanse. Okej, ovaj lik je ili ga je izbacilo, ili nešto je se desilo, ja sam sad full diamond, što je onako odlično. Jer, znači, sporo se pune serveri, a poprilično brzo se crkne tokom snimanja tog serijala igram s vašim teksturama, jer ono, dok ja mijenjam teksturu, neko dođe i onako ubije me, znači, to je baš onako žestoko retardirano, tako da, jebi ga, šta da se radi, znači, igrat ćemo ovako, pa vidjet ćemo, naravno, vi ako želite, znači, baš onako, ako vas bude mnogo željelo taj serijal da nastavimo, znači to igram s vašim teksturama. Ja se potrudim nekako, ipak probam to, znači da snimim, ali ne mogu vam ništa obećat. Znači, zaista sporo se pune serveri i kad se crkne onda moram dosta da čekam da se ponovo napuni, a ono, nekad nemam vremena, znači treba mi video na brzinu i sve to, tako da eto, nemam pojma. Ok, ja i dalje lagujem. Mada, možda je to i server, nisam baš siguran, pošto me tamo pokazuje onako da imam normalno MS-a, kao što možete vidjeti. Ajde mi spojimo leggings na proti 4, ok. Nice, znači dobio sam dobre leggings i da imamo ovo, ovo ćemo na proti 3. To je to. Ne znam da li mogu još išta, mislim da ne mogu. Ali nema veze, znači nije ni ovako loše. Ok, vidite, sad ne lagujem. Znači, postoji mogućnost da je da je taj lag do servera. Ok, ovo je, ja mislim, Balkanac, tako da znam da je nešto pisao. A čekaj, druže, what the fuck. Znači, ja ne znam, činilo mi se, ne znam da mi je se činilo ili... Ne, nije mi se učinilo, definitivno, znači, brat izgleda ima produžene ruke. Mislim, ne znam, pošto ja možda malo lagujem, a možda i server laguje, to ne mogu, znači, baš onako sa sigurnošću da kažem, ali jednostavno na prvi pogled mi se tako učinilo, tako da ću ja probat da ga bovam. Čisto onako da ga malo... kako to da kažem, izlovam. Ok, imam fire, a on se poprilično sporo gasi, tako da to bi moglo biti od koristi. Da, definitivno i hakuje. Znači, nema veze, laguje, ne laguje, baš se primijeti da hakuje, tako da naravno da će njega forsiram fightat, pošto pošto ja ipak mislim da njeg mogu ubiti, jer u njegovom načinu igre, znači, vidi se da je lik onako baš loš. Mislim, nije da timujem ili nešto savim, ne znam, nijednog od njih, tako da znači, jednostavno želim da ubijem hakera i da se što prije, da, pogledajte kako diže glavu kada fajta. Ok, samo da me ne bi uspio ubiti. Ok, what the fuck. Ja mislim da on dead. Čekaj, druže, lik leti, what the fuck. Jel dobio ban? Ne, nije dobio ban, ali sam ja izgleda dobio kill. Da, izgleda da sam ja dobio kill. Ok, nije loše. Nije loše, hajde da fajtamo odmah ovog lika. Ovaj se čini onako, da kažemo, kao neki, ok,
lik, znači ne hakuje ni ništa, tako da... GG, znači onaj lik je hakuo 100%, a Balkanac je bio, znam da je negdje nešto gore bio pisao, kao da li sam pravi ili tako nešto je bio pitao, nemam pojma, ali nije ni bitno, znači... To je to što se tiče ove epizode Minecraft UAC Meetupa, ako ste uživali, ostavite like, šta ja znam, napišite ako želite još ovakvih videa, da li želite možda više SG, nemam pojma, SG je naravno dosta lakše snimiti, ali gledam da bude što više onako raznolikog sadržaja, da vas ne smori samo jedno, naprimjer, samo SG ili tako nešto, tako da... To je to, znači napišite mi komentare da li želite ovaj serijal sa vašim teksturama ili ovako neka random epizoda gdje ćemo nešto pričati, ono, ništa specijalno, znači ovaj, tako da to je to, znači kao što rekao, ako vam se svidjela epizoda, ostavite like, subscribeujte se ako već niste i to je to, vidimo se u narednoj epizodi, a do tada uživajte i pozdrav!